Ana Stanić, to starija, to zgodnija, to potvrđuje ova slika, a tek letošnja fotka sa mora, ma da ne govorimo. Sergej Ćetković je poznat kao mega džentlmen kod koje dame uvijek imaju prednost. U slučaju Anđelke, ona ima prednost da mu se skloni s puta. Dunja se smestila na bezbedno, daleko od Sergeja Remetioca i sa ponosom nastavlja da pokazuje svoje Dunje. Toni Cetinski uživa u ovak lijepoj okolici. Al to uživanje mu kvari žena zvana supruga. Ako bude češće bacao oko, bit će ono matičarsko, voliti se do kraja života, ali njegovo. Da, da. Kolega, skoncentriši se i ne pričaj mnogo. Ne bi bio ovoliko skoncentrisan u koncentracionom logoru. Dok mi uživamo, Massimo Savić žali što nema oči na leđima. Evo nam i Buzurovića koji ne mogu bez kamera, mikrofona i kolega. Za razliku od Stefana, Daniela je uvijek raspoložena za priču. Znamo da od gledanja nema selameta, ali kad si u društvu supruge može doći do umereno do znatne pojave šamara. I mestimične oblačnosti u predelu očiju. A one slobodne su u fazonu, Stefane, samo se ti ženi i gleda šta si propustio. Sada je sve u redu u porodici Cetinski, ali letos je bilo frke jer je Tonijeva supruga imala moždani udar. E, Toni, da si oženio plavušu, ne bi imao tu vrstu stresa. Istraživačko novinarstvo je gotovo umrlo, a mi smo tu da ga održimo. Istražujemo samo lepote Srbije, a politiku i muljanja ostavljamo drugima. Ljubav Stefana i Daniele se vidi na svakom koraku, a nije im strano da na javnom mestu razmenjuje nežnost. Evo potvrde da su naše žene zaista među najlepšim na svetu. Super su, neodoljive, bar do upoznavanja sa matičarem. Možda ne znamo da iskoristimo rudna i slična bogatstva, ali bogatstvo lepih žena koristimo samo tako. Izvozimo ih u Dubaj i dokažeš Abu Hasan al-Čavaravić. I šta misliš, četvorka ili petica? Ne znam dok ne pipnem je. Kamerman, šta ti misliš be? Trojka. Kakve to oči imaš, kineske? Aleksandar Gajović, državni sekretar u Ministarstvu za kulturu i cirkanje, zdušno radi svoj posao. Nikica Kozomora na svakom koraku dokazuje da je Don Juan samo mit i teška sića. I pored neuspeha na Euroviziji, Nevena prima čestitke. Hvala da nije Eurovizija po sistemu što gore to bolje, oni posljednji bi bili u stvari pobednici. Znači, Marko Kon bi bio neprikosnoveni pobednik. Ako mislite da nam hormoni rade kao tinejdžera, oštro demantujemo. Da grešite. Pored ovakvih primjeraka devojaka, muškarci postaju ugrožena vrsta, jer gledati ovoliko jednu tačku nije zdravo. E, zato nam je Bog dao da gledamo u minimum dve, to je malo zdravije. Ne radi to, sestro slatka, to su bretele, nisu sajle. Šalimo se baš zbog toga, samo nastoji. Pukne bretela, malo pukne bruka, ali zato popularnost i honorari rastu. Jeleni Gavrilović je u Srbiji pretesno, pa je rešila da pokori svet. Između ostalog, prijavila se za casting za Bondovu devojku. Verovatno računa da je Bond najbolji za probijanje. Kad se tako kaže, ima logike, bosanac. Znamo svi da je Daniela Buzurović vazda nasmejana, ali ne znamo kako joj to živeći ovdje uspeva. Ako je po sistemu udri brigu na veselje, briga je u ovom slučaju gore prošla od protivnika Klička i ostale bokserske kompanije. Srećom, Danieli još nisu izrasle oči na potiljku, ali Stefane, na nesreću izmišljene YouTube.
jedna od retkih javnih ličnosti koja hvali projekat Beograd na vodi je Sanja Ilić. Nedavno je izjavio da će izgledati svetski. Sad očekujemo da počne projekat Beograd na pivu, da se najzad i Vlado Georgijev oglasi sa kojom reči hvale. Ono kad ti se hteo nekte omakne, joj što volim da gledam Pink. Bože, i Saša Popović, oprostite mu, ne zna šta priča. Kamerman se izgleda malo zaljubiška u našu Rozlanu, a? Kako neće kad ima ovolike podočnjake? Crno vino, crne oči, sve je crno oko mene. A kad preteraš sa crnim vinom, onda ti je sve belo od medicinskih radnika na ispiranju. Ono kad alkohol zaluta kod amatera, pa ga samo liznu. Ajde, Snajka, nagni to, ne brukaj naciju. Nakon uloge u seriji Istine i laži, Žarku Stepanovu je skočila cena kod devojaka. Čak i kad se obuče kao klovn, moć televizije tako da izgleda kao Clooney. Kako god Žarku dobro ide i ima razloga da kaže... Najvažnija uloga političara je da se svide narodu, da popiju ako treba... A kako da ne treba... I da se smeše kamerama. A ovo je sigurno uradila neka umetnička duša. Što se mene tiče, umetnost znači samo kad se sadržaj čaše umetne u usta. Ostalo ne priznajem. I ona je to konačno shvatila. Vesna Dedić je konačno ostvarila svoj san, letos otišla na Ibicu. Otišla na Ibicu da pokaže... svoj novi roman. Da, to mi je baš bilo na vrh jezika. Za razliku od fotografickinje, Jelena i Vesna se nisu baš obukle u Ibica stilu. Vidiš da ipak od mlađih treba učiti. Sad kad si se utegao ko Rada Manojlović, najjači si majstore! Uvek vesele frajle sreću pokazuje na svakom koraku. Mora da su se iselile iz Srbije. Iz tog razloga su samo cipele u crvenom, jer u našem slučaju korak preko grane sluti na radost. E, da završimo ipak u lepšem tonu, a ove čašice nas asociraju na zdravice. Stoga, da ste nam živi i zdravi ko vegetarijanac na anti-GMO ishrani. Jeste, da ste nam veseli ko Mitar Mirić posle treće gajbice. Jeste. Želim vam uvek raspoložena ekipa, lutajuće kamere. Vidimo se!